Sa Žarkom Madžićem započinjemo drugi krug pesama u ovoj emisiji. Poslušajte njegovu numeru. Srce moje, što razna čuda stvara, što nigde mira nema, pa to je priča stara. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Priča se da je s drugim, tuđe je ruke grle, al srce to ne čuje i neće da veruje. Priča se da je s drugim, tuđe je ruke grle, al srce to ne čuje i neće da veruje. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Dok ona drugog ljubi, ne zna za moje boli, al ludo srce moje još hoće da je voli. Dok ona drugog ljubi, ne zna za moje boli, al ludo srce moje još hoće da je voli. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je rastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Čuli smo drugu numeru Žarka Madžića, a sada ćemo čuti i večerašnji žiri i njihove komentare o svakom takmičaru pojedinačno. Za početak, veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim Jovanu Nedeljković, umetničkog rukovodilaca pevačke grupe Bilbil, koji pripada KUD-u Svetozar Marković, apsolvent na Muzičkoj akademiji, etnomuzikologija Smer i ono što isto moramo istaći jeste i vokalni pedagog, jel tako, amaterima, pevačima u samom kulturno-umetničkom društvu. Jovana, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Žare, dobroveče. Dobroveče.
Ja ne znam šta bih ti drugo rekla, osim da ne znam kako ćeš ti pevati sa 26, obzirom da sad imaš 16, ali tako? Oko 17 ću sad. Pa dobro. Mene samo fascinira koliko ti imaš zreo glas i koliko prosto umeš da izneseš i svesno pevaš sve što pevaš, što je za 17 godina tvojih onako prilično interesantno i fascinantno. I ne znam šta je drugo da ti kažem, osim samo da tako nastaviš. Jedino, eto, možda jedna mala zamerka, ali to će prosto doći s godinama i sa iskustvom, što malo ne znaš šta ćeš s rukama, pa se malo si stegnut, stisnut, ali dobro, to prosto dolazi vremenom i sa iskustvom. Ja uopšte ne sumnjam da ćeš se ti snaći. Tako da, eto, samo tako nastavi. Hvala.